живи мобилни интернет у пуној снази. Мобилни нет пакети од 3, 15 и 50 гига веќе од 345 динара месечно. МТС, имате пријателје. И најзначајних. Видите и составе Црвене звезде и Будивелника, некадашњег стројителја из Киева. Ово је Дејан Радонјић. Само да признамо да смо практично ова три последња напада видели. Лопта на Лавриновича, ето колико је ово искусен играч, нападачки је... А тражио је... Потпуно је овде избацио Раденовић из равнотеже. Дженкинса које требало да пусти лопту на своју половину, фонда се запетљао, а овде не иде ове године. На неким утакмицама свако има своју ролу и преузима одговорност. Звезда је на врло поношљивом минусу. 77-7, da vidimo, odnosno da li ćemo čuti klupu beogradskog tima. A Strelnik inače laže za dobrog šutera, tako, ali ono što je pokazivo. Jenkins uz kontakt, ne pogađa, sada nema faula.